Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević zajedno sa direktorom javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Gvozdenom Perkovićem obišao je radove na izgradnji nove glavne crpne stanice na gradilištu na Beogradskom keju kod Žeželjevog mosta. E sad već možemo da vidimo kako izgleda najmodernije prostorenje u Novom Sadu, a ne znam da li neko ima ovo u Srbiji, vezano za tretman fekalne atmosferske kanalizacije. Sve ono što je možda bilo upitno kad smo kretali za rad, upitno u smislu javnosti kako je doživljavala ovaj objekat, pre svega komšiluk, kada su videli onu rupu koja je bila, ja mislim, 12 metara, ne znam i koliko je bila duboka. Danas možete vidjeti zašto smo ovo radili i zašto se ovo radi. Radimo i ulažemo da bi konačno mogli da izgradimo i centralni prečistač i da bi imali najbolji tehnološki tretman otpadnih voda, ponavljam, i atmosferske fekalne kanalizacije, da ne ispuštamo u naš lepi Dunav ono što ne treba da ispuštamo. Izgradnjom ovog objekta, pre svega žitelji ovog dela Podbare, Keja, Kula, ulice Marka Miljanova, koja se isto radi, koja će biti divan bulevar, više neće imati problema sa mirisama koje su dolazile iz starog postrojenja. I ovo vam je neophodan uslov, ne samo u projektnom smislu, nego tehnološkom, da grad Novi Sad dobije centralni prečistač koji će biti izgrađen nizvodno sa sremske strane blizu nekadašnje fabrike Pobed. Nas čeka nakon završetka ove investicije, mislim da će Perković to reći, oni će za neki mesec dana završiti ili do kraja leta, eto do kraja jula, ovu investiciju. Onda nas čeka veliki zahvat da ugasimo crpnu stanicu na uglu Radničke ulice i Ikea Žrtava Racije. Tamo gde građani se najviše i najčešće žale u smislu neprijatnih mirisa. Radi se u toku izrada projekta za prepajanje, prespajanje tih vodova, tih magistrala kanalizacionih ka ovoj novoj, glavnoj crpnoj stanici u Novosadskoj. I dobra vest je da, gledajući kako se to radi u nekim drugim evropskim državama, pre svega u Nemačkoj i Austriji, naš projekat ide u pravcu da ne raskopamo ceo kej, nego da radimo podbušivanjem izmeštanje tog magistralnog voda od Radničke ulice ka ovoj adresi. Zašto to radimo? Radimo da ne bi prekinuli saobraćaj na keju, kako bi život se odvijao normalno, jer ti radovi će trajati sigurno dve, možda i više godine, da bi mogao kej da normalno funkcioniše. Jedan ulazim sad zašto se kej sređivo pre nego što je ovo sve urađeno, sa znalo da ovo mora se uradi ako će jednog dana grad dobije prečistač i da će morati da se ugasi ova crpna stanica na uglu keja Žrtava Racije i Radničke ulice i da oslobodimo tu super atraktivnu lokaciju, možemo tamo da dobijemo hotel, da možemo tamo da imamo novi sadržaj, ali ne možemo vratimo vreme unazad. Mi ćemo da ugasimo tu crpnu stanicu, da prebacimo skroz na ovu adresu. To nam je sledeća faza, druga faza nam je, treća faza nam je da odavde vučemo vod ka lokaciji gde će biti centralni prečistač i onda se gradi ono što Perković zove fabrika ili centralni prečistač, odnosno to glavno postrojenje. Tu smo u pregovorima sa vladom, sa EIB-om, vidjet ćemo kakav ćemo dobiti finansijski potencijalni, finansijski aranžman. Mi gledamo, to guramo zajedno i u Srbija 2025, da imamo da dobijemo što više sredstava. To su investicije koja, ta investicija, samo postrojenje, mislim da je 70 miliona evra sigurno. Orijentacijno sad, naravno, kažem, vidjet ćemo projekat. Ne znam koliko će nas košta ovo, Perkoviću, gašenje Radničke i dovde dovođenje i to je isto. Koliko? 12 miliona? Da, evo, Nikica mi kaže 12 miliona evra. Samo to da košta. Ovo, sada ovde da se nalazimo, što je bila neka drupa, zajedno smo uložili grad, je pomogao vodovodu i ovde je investirano 960 miliona dinara, gotovo milijarda dinara. Ovde se nalazimo milijardu dinara. Ovo je najveće, posle fabrike vode na Limanu 1, ovo je najveća investicija ikada u istoriji vodovode i kanalizacije. Pojedinar, ubedljivo najveća investicija, ovo nikad niko nije uradio. Za tretman kanalizacije ovo je najveća investicija u istoriji Novog Sada. Ne može ništa da se meri sa ovim.
I hoću da se zahvalim zaista ljudima iz vodovode i kanalizacije, stvarno rade ljudi vrhunski, ovo je verovatno firma koja nadilazi ove nacionalne, možda i regionalne okvire, da oni imaju saradnju i sa velikim francuskim i austrijskim kompanijama, imaju odlične inženjere, odlične radnike, stručne ljude, ja mislim da ćemo mi sledeće nedelje da obiđemo, da vidite fascinantno kako rade Reni Bunare tamo sa strane Šangaja, ogromna isto velika investicija. Ja sam ponosan na njih i kako su se nosili za vreme vanrednog stanja i kad su proizvodili natrijum i proizvode natrijum hipohlorid, ali ne zaboravljaju ni one rubne delove grada, prigradske delove, videli ste da radimo dehlorizaciju potpuno novim sistemom i u Kovilju, to smo već uradili za Kać i Budisa, u gotovo ceo grad ima jednak tretman pijaće vode, ostaje nam Begeč kao veliki izazov, neko nasleđe kad je mesna zajednica upravljala vodovodom, što je naravno neodrživo, sad nas čeka to da radimo. Imamo gotovih projekata, da vam kažem, 2 milijarde dinara za kanalizaciju i gotovih 2 milijarde dinara projekata za kanalizaciju mrežu na teritoriji grada Novog Sada, da bi došli na 90% kanalizacijone mreže pokrivenosti, odnosno pokrivenost grada 90% kanalizacijone mrežu, treba nam gotovo 19 milijardi. To vam je 19 milijardi i treba nam oko 1.300.000 za vodovod, je li tako? Ne. 1.300.000 za vodovod da pokrijemo ceo grad. Mi ćemo to staviti u najviši rang aktivnosti i u narednom periodu i imajući u vidu da imamo eto gotovo 3 milijarde pripremnih projekata, gotovih projekata sa građevinskom dozvolom, možda se radi. Mi apliciramo u Srbija 2025 sa tim projektima, znači 2 milijarde kanalizacione mreže, 1 milijarda vodovodne mreže. Mi ćemo napraviti pravu revoluciju u pogledu pokrivenosti svih delova grada. Kada kažemo vodovodne mreže, govorimo o onima koji imaju nelegalnu vodovodnu mrežu, da im uradimo kako treba, kako Bog zapoveda i da ih uvedemo u redovne tokove. I da ljudi imaju uredno vodosnabdevanje, dobar pritisak, ali i da plaćaju račune za vodu. Da plaćaju račune za vodu, pošto imamo situacije da se neko i nelegalno priključi čitava naselja, pa se baš i ne plaćaju redovne račune. Svoj svemu, Marka Miljanova radimo, završavamo, bit će divan bulevar, radimo onaj deo od Miloša Bajića, od Riblje pijace, desno kada gledate prema Jovinoj gimnaziji, radimo tamo niz ulica, to radimo u dogovoru sa lokalnom sredinom, sa udruženjem Almašana, zaštitili smo Almaški kraj, stavili ga pod posebni režim da ne mogu da se menjaju objekti, da se ne izgrade sve stanovi, zgrade. Moramo premeštati Kvantašku pijacu, njoj nije mesto ovde svakako i ovo će biti potpuno novi deo grada. Kad vidite kako se grad i razvija, menja, ovo se neće moći prepoznati. Od sledećenja kreće, grad će sam da završi, pošto ne možemo da izađemo svima na kraj. Ovaj deo Keja ispod Žeželjog mesta, spojit ćemo ga sad ceo Kej, tako da će biti neprekidno šetalište. Ne mogu se vidjeti da li Azvi, ovi, oni, ko to treba da radi. Grad će to da uradi i uredit ćemo taj deo Keja. I tebe čekam da vratiš ovaj basket teren ljudima što ste prekopali zbog ovih cevi, ja razumem da je to moralo, ali sada očekujem da do kraja jula vratite da opet klinci iz Kula i iz ovog dela Podbara, ali odakle god da dolaze, mogu da igraju basket. Eto, to je ono što je najvažnije. Sve ukupno vodovodna kanalizacija mreža, fabrika vode, ovo, koliko, 18 milijardi, koliko smo investirali? 17,3 milijarde dinara smo investirali za 8 godina. Gotovo 300 km kanalizacije mreže, 107 km vodovde, 107 km vodovde, sa 4 lokalna prečistača, govorimo o onim seoskim sredinama koje su dobili svoju separatnu kanalizaciju mrežu, ali sa modernim prečistačima i sada je zadatak da uradimo najveći prečistač za grad Novi Sad. Čestitam Perkoviću i svim njegovim saradnicima. Veoma sam zadovoljan kako smo sarađivali, ljudi su posvećeni, radni, vredni. Jedino da ih ja kritikujem, ovo javno kažem, i to Per koji zna, kada imaju negde havariju, da brže vrate to što raskopaju u prvo bitno stanje. I tu Per koji stalno dobio poziv ili ikonije od mene, da brže vrate, da to što je raskopano se vrati, to prosto moramo da radimo još bolje, sinhronizovanije, da se te stvari vraću. Ali generalno, zaista na ponos Novog Sada kako vodovod i kanalizacija radi i svakim čas na tom pokazali su da su na visini zadatka i sa ovim tehnološkim rješenjima, sa znanjem pre svega koje oni imaju u firmi, oni su za svaki respekt i na ponos Novog Sada.